politike. Po receptu Srba u Hrvatskoj. Dakle, pod uslovom da uđu u dobrom kapacitetu možemo, u kosovsku vladu, da, dalje... Gospođo, mi možemo da izaberemo i neki drugi jezik ako želite da razgovaramo da bi se razumeli. Ali ja sam daleko pažljivije govorio o Kosovu, a analogije koje sam pomenuo su analogije koje pre svega govore o mogućnosti pomirenja između naroda koji su se tako teško sukobljavali i razmimoilazili u prošlosti. Između ostalog, ja želim da posmatram Kosovo u budućnosti koje će počivati na onim vrednostima na kojima danas počiva zajednica Engleza i Francuza koji su u prošlosti ratovali vekovima, ili Nemaca i Francuza koji su isto to radili. Mislim da imamo pravo na jednu takvu istinu. Ja ne optužujem Borisa Tadića za istorijski poraz našeg društva na Kosovu, ali mislim da je on jako odgovoran za sve ono što u ovom trenutku propušta da učini, a mora učiniti kako bi otvorio prostor za jednu drugačiju politiku. Mislim da ništa ne duguje ni radikalima, ni socijalistima, ni Koštunici. Ako je verovao da mu nešto duguje, sve dugove mu je vratio i u ovim izborima podršku. Ja se slažem da je realnost tako teška kao što je sada to rekao profesor Mićunović, ali ta realnost je posljedica jedne politike. Posljedica jedne politike u kojoj je Srpska radikalna stranka kroz proces sazrevanja demokratske stranke, razvoja demokratske stranke, praktično pronašla prostor za jednu novu vrstu legitimiteta koju je izgubila nakon oktobra 2000. godine, a bez ikakve transformacije. Kada smo kod Kosova, profesor Mićunoviću, da li vam ovakvi argumenti LDP-a s obzirom na stav demokratske stranke u ovoj izbornoj kampanji i kontinuitet cele Tadićeve politike i politike demokratske stranke da Kosovo, odnosno da se nikad neće priznati nezavisnost Kosova, ali je potrebno iz Evropske unije, dakle iznutra i sa te strane braniti integritet zemlje. Dakle, koliko stoje ovakve kritike iz suprotne, da kažem, političke opcije? Pa ja imam jedan problem da razumem gospodina Jovanovića. Šta je to što je demokratska stranka izdala ili promenila i koje su to vrednosti i šta bi ona trebalo to da uradi da se vrati na neki određeni put. Ja to ne tržim od vas. Ja nikad nisam govorio o izdajstvu demokratske stranke. To je terminologija nekih drugih političkih stranaka. Negde smo mi zalutali, treba se vratimo. Ja mislim da vi treba da radite ono što procenjujete korisnim za svoju stranku i svoje birače. Ništa više od toga. Daleko od toga da neko može vama da drži lekcije o ponašanju. To nije cilj LDP-a. Problem je u sledećem. Konstatovali smo da bi bilo normalno da te dve stranke sarađuju. Problem, to je nekako bliže nego da sarađujemo recimo sa socijalistima ili tako nekim. Vi ste i do sada uvijek imali našu podršku u svim situacijama u kojima je bilo potrebno. Problem je u sledećem. Način, to mora biti otvoreni, način na koji vi hoćete tu saradnju me ponekad malo podsjeća na ovo kad recimo Koštunici ili bilo ko kaže hoćemo mi u Evropu, ali pod uslovom da nas ona posluša, odnosno da ona prihvati neke naše određene zahteve. Dakle, ja sam nekad upotrebljavao uvek jednu anegdotu, jednu scenu sa dve devojčice nekih mojih rođaka koje se sreću nedeljom. Pa onda ona manje kaže starijoj, dođi iduće nedelje da se igramo, ali sve da me slušaš. Dakle, to mi na to liči otprilike, ajte vi, promenite se demokratska stranka, pa onda dođite na razgovor. Ja mislim da bi vi imali apsolutno pravo to da kažete kad bi, recimo sad mogli da kažete neki uslov LDP-a. Mi nikada nijedan uslov nismo postavili. Postavili ste uslov da promene svoju politiku? Ne, izvinite. Znači, mi smo samo rekli koji je politički put na kojem se nalazi LDP. Ako neko želi da sarađuje sa LDP-om, mora da promeni svoju politiku, tako je rečeno. Ne, izvinite. Ako neko želi da se radi s LDP-om, naći će nas na tom putu. Za nas je Koštunica danas ono što je bio 2003. godine. Za nas su radikali danas ono što su bili u trenutku kada je predsednik Republike sa njima pisao ustav, formulisao kosovsku politiku ili pripremao miting u Beogradu tokom februara meseca. Dobro, oprostite, profesor Mićunović. Da, to je vrlo jasno. Nikakve uslove i daleko od toga da će Liberalno-demokratska partija posle izbora ucenjivati demokratsku stranku, svoje kriterijume nametati kao kriterijume stranci koja je eventualno dobila veću podršku, ali mislim da će istovremeno demokratska stranka, da će profesor Mićunović kao razuman političar razumeti obavezu koju mi imamo prema našim biračima. Mi se u ovoj kampanji ne ponašamo na isti način. Ja sam u ovoj emisiji vrlo jasno rekao šta mislim o Kosovu, ja mogu da kažem šta mislim o Hagu, sa Haradinajem na slobodi, sa Haradinajem u zatvoru, sa Hagom koji štiti ideal pravde ili ga kompromituje. Mi moramo da uhapsimo naše zločince. To je obaveza prema onoj deci koja su rušila Beograd, uverena da tako brane Srbiju. Dozvolite, pošto smo se udaljili, neka završimo. Mi smo se udaljili, to je suština. Ne možemo da razgovaramo bez suštine. Problem je u ovome. Ja pokušavam da se mi razumemo. Evo, ja sam slušao dnevnik popodne. Kad ste rekli,
ja činim iš u Evropu, bišom Brisel, ne znam gde, i činim sve da ova Evropa ponudi, upravo Evropska unija, ponudi potpisivanje tog sporazuma, za razliku od demokratske stranke, a to Tadića koji to čini, trapavo i kao ne uspevamo. Pa, stvari malo izgleda drugčije. Kada vi odete u Brisel, onda vas primi, ne znam ko vas primi, kako, to nije isto ko kad ode predsjednik parlamenta koji je iz demokratske stranke, predsjednik spoljnopolitičkog odbora koji je iz demokratske stranke i predsjednik odbora za evropske integracije. Pa onda budu primljeni u parlamentu, pa ih primi redom cela ta vlada ili elita Evropske unije, pa oni tamo govore. Dakle, to je ipak nekakav uticaj veći. Pa i onda, profesor, i ne vidim u čemu je onda trapavost. Evo, odgovorit ću vam ja u čemu je. Znači, odgovorit ću vam ja u čemu je. Sa onima sa kojima ste razgovarali vi, razgovarali su i predstavnici LDP-a i sa predsjednikom Evropskog parlamenta i sa predstavnikom za spoljnu politiku i sa šefovima spoljnopolitičkih odbora Evropskog parlamenta i govorili pred poslanicima Evropskog parlamenta. I ono što je važno jeste da ste vi i da sam i ja govorili isto, da smo tražili šansu za evropsku budućnost ove zemlje. Zašto ja kažem da je često predsjednik Republike ili da je demokratska stranka u tome trapava? Zato što je reakcija na poruku ministra spoljnih poslova, što je zapravo Javier Solana, Evropske unije, bila identična i u Srpskoj radikalnoj stranci i u demokratskoj stranci. Znači, na ideju da se pomogne Srbiji, tako što će se otvoriti vrata i time staviti tačka na one koji Evropu danas predstavljaju ovde u zemlji, kao našeg prvog neprijatelja. Na isti način su reagovali i Tadić i Nikolić. To je po našem mišljenju trapavo. Mi za to možemo dobiti podršku ili biti osuđeni. Nekam odgovori sada, profesor. Ali mi nikada nismo rekli da ste vi neprijatelji LDP-a ili da vi ne želite da evropeizujete ovu zemlju. Ali kritika je u politici normalna. Toliko toga mi pozitivno kažemo o demokratskoj stranci. Toliko toga kažemo i da je potrebna Srbiji i da je velika stranka i da je potrebna predsjednik koji je lider. Pošto pokušali ste da objasnite kako postoje razlike u nekim statusima, kako smo mi tumarali po tom Briselu. Mi smo razgovarali sa predsjednikom Evropskog parlamenta kao i vi. Da ne slušate sad taj monolog. Nepotrebno je da to radimo. Ja sam samo govorio o tome da vi možete tu kampanju sve dozvoliti da optužite Tadića da je trapav u tome što traži evropsku podršku. Međutim, problem sa izjavama evropskih lidera jeste u tome da one treba da budu takve koje neće uticati direktno, odnosno mešati se u direktno. To će svako od njih odgovoriti. I mnoge stvari otud su mogle da budu drugačije poručene. Staćemo na svega dva minuta. Ali nismo se vratili na... Izvinite, Evropa ne može da se meša, a Putin može da se meša. Pa nastavljamo.